poranim u 4 i pokosim po jedan dulom i po do 9 i pauza. I opet sutro jutro. Pa mi kažu komšije, kaj gledaj, ne mere da plati. Ne, ja radim moje kondicije. 8 godina nisam ošao na more. Sin viče, iđi babo, neće žena. Iđi kaj nađi kako, pa iđi sa njom. Pa čekaj, nije to, to. Ja mogu noć. Ali hoj sa mnom, kaj ja neću. Kaj nisam nikad bila i neću ići. Ja sam 2,5 godišnje išao na more. Ja svu noć gledam tata bradu. Boga mi, svu noć. I dosta sam i rođaka upoznao preko vas. A i neki žena lijepije sam vidio. Boga mi. Eto vidi. Ošao sam radi jene. Korisno. Ja, ošao sam radi jene sa ženom. Da je nije za sada. Ima, ima, ima čovjek svega viće. Ubiću se sam sam. Nemoj se ubiti. Koje nađi mi šta? Pa noćemo ti jebem. Pa ja. I Boga mi ovaj, dosta sam možda spasio. Kad si tek otišao, mujo, tamo u Francusku, kako se bilo onako snaći, evo, i drugi jezik? Teško je bilo za jezik, ali ja sam sebi bilježio francusku, kad mi kaje nešto, ja sebi odmah u rokovniku bilježim koja je to riječ, znaš. I tako pamtim. Viš, ovo dijete radi malo ove kosačice, ovaj kad ima vremena. Uh-huh. Unuk, jel, ili si? Znao sam, ovdje bio jedan sto, znao sam da ću ostariti. Prisadio sam 3 lipe, javor, a ovo je bila jedna džanarika, sad na nju smo sadjevali sijeno, ostala bijela. Ja imao 13 godina, otac viče, idi tam tetku, Đuđevik, to on je Amidža, to Keme. Ali ja, idi kaže, imaju kaj dol na dno njive bijela džanarika i kaj uzme tetka, kaj krampa izrobi, kaj sebi, treba će ti 3, no. Ja donio ovdje, noćio tamo i jedno ovdje, otac kaje na avliji, jedna gore na vrh imanja, jedna dol nadu imanja. Kaje, dol ima u nas, čur, to je moja njiva dol nadu. Ovo sve ovdje ja, ono žito, ja i dolom, to je moja njiva. Pa koliko ima doloma? Pa ja oko 30 doloma imam tamo. Maša, pravo imanje. Kutnje zemlje. I, znači, to sam zasadio, sad mi treba ta hladovina, vidiš, tu sad dobro rvana. Dođe sad. Dobro mi, jedan sam. Tako treba ja. Malo i unaprijed planirati. Pa ali? Dobro, ja. Tako da sam ovaj nešto razmišljao, bar nešto kroz život. Svaka ja. Čast, pa razmišljala se dosta toga, evo pa ja, ovaj. I onaj ora sam prisadio, imao krupni, imao ovaj ovdje dol jedan, isto on je krupan. A koliko si godina imao kad si otišao u Francusku? Reče 13 godina kad si otišao u Novi Sad, pa, kad 20, su te pustili. 22. i 3. godini sam otišao u Francusku. Pa, baš onako mlad za novu državu. Pa prošao sam dotle mnogo. Radio sam i na moru i po Novom Sadu i još mali Navukov je. Brva. A tu zatvaram oče. Dole imaju, evo tu leži. Imaju dole ovaj vodu. Da zatvarimo kapiju da neće. Pa eto. Da neće, ja ću, da neće ovaj. Koliko je ovaca ovdje? Ja... Pa nisam, ja neću prodavati ništa samo za sebe, ako zatreba. Udao sam jednog ovna koji treba na ražanj uskoro. Ovaj, 400 maraka, tu je on. I to su ovce samo za mene. Neću to ništa. Sakrile smanjiva. Se u hlad malo, jel da? Pa dobro, ima druga parcela mi je na ovoj strani gdje su ove slive, dole, to sam zagradio. I one imaju vodu i one ovaj se
dopingu je malo jabukama, šljivama, je tu kruškava bila, ovdje gdje leže, razlađuju se malo i kruškama. I... Ja da i one makar malo, pa što dobro, kaže, ja odahnu od ovih vrućina. Ja. A mu je ovo, je Boga mi, onako veliko imanje, valja ovo održavati? Pa prije sam kosio više ručno, znaš, imam kosaču veliku. A nekak mi je slađe kad ja kosim. Izutra poranim u 4 i pokosim po jedan dulom i pol do 9 i pauza. I opet sutro jutro. Pa mi kažu komšije, kaj gledaj, ne mre da plati. Ne, ja radim moje kondicije. Pa ja. Nema to, ne bi se sad usudili, ja mislim, ovi mlađi. Pa dobro. Do kose, sad su uglavnom trimeri. Ne da meni, žena i dijete, viće, nemoj ti. Ja opet se ukradem pa malo kosim. A, izutra, budu. Osjećaš se da možeš, jel tako? Pa dobro, ja osjećam. Radi se. Malo da se ovaj kondicija održaje. A kako nam reče, kad smo pričali malo prije, sa 13 godina si tamo u Novi Sad otišao, nekako si jedva čekao da se malo riješiš, hajmo reći, ove imanja, poljoprivrede. Znaš što, pa puno sam radio, jabuke valja poraniti pa tući, pa onda re, brat šljive, pa orahe pucat, pa ono, znači viš, ovo je otac prisađivo jabuke, to je on. A ja sam obnavljao taj voćnjak dole sve. Još imam gore, mi je parcelu dala sestra svoje jedno hise. Gore ovaj zadnji gođi rast, ono veliki. Tako da i sad bi ja više volio da radim ono što sam prije radio. Suši šljive fino, miriše, kandiše, pa mi metnemo mi tude i ubacim mesa, pa se osuši u zonu. Pa malo se i mezeti. A pa volim tuć, one jabuke, ljet na primjer tu. Neće sad nije, niko. Nije to tu, ja. Neće sad niko da makar hoće kolde da pomogne, pa da. Ja ovaj ispečem rakije, kruške i jabuke. Dan podijel. Zato što vidi jabuka leži, et ne mogu ni oći. Znači, da se iskoristi, znaš. A nije to da se to potroši. Spečem pekmez od ramički. Ja uzmem nekad. Ja obdijem i uzmem filo. A neće niko. Zube moram prav, moram pa čekaj. To je to. Znači, nije to. Ono se sad... Oni euro krem, one sladine, oni... Ja uzmem čikolada za 50 maraka. Uzmem dva, tri kartona, banana i onoga, ono voće malo sjede, baci ovcama i krama. I tukama i ono, znači... Ne cijeni se ko nekad što se cijenilo, kako je prije bilo teško doći do toga. A prije, ja odem u Tuzlu, kaj babo, nemoj zaboravi banana, ja uzmem kilu, ja dvije, znaš, A sad karton, baba, ne, to kaj, ne mogu, znaš. Pa dobro, aj neki su ta vremena. Neki je došlo ovako da imamo, pa neke, samo eto, trebamo cijeniti. Samo što se manje radi oko te zemlje, a ja volim to. Volim kosit, volim sve to, i vidiš ovu ogradu. Ja sam zagradio mreže. Evo, 300 metara. Zagradio sam mreže torovcama i tamo, okolo i ovo gore. I ovaj komšija mi, bratić viče, svaka čast, kaže, brineš se za ogradu. Pa brinem da ne bude zjan imenitelj, jel tako? Ja. Pa ja. A i da ne propada, ako što kaže pa imanje, ja, pa kad ja. Su već, ako što kaže, otac je ostavio manet, jel tako, ja. da se brineš? Imao sam 30 društava čela i one krastavce u vam i one jagode se tretira i zaprašuje. Ja. Lijepiši, ne. Ja, one baš moraju biti pa nema, čiste, ja, hajde, ja, gdje nima. Ali ovdje sam držao pčele i rođaka, ovdje Vejzović, poznati pčelar iskladnja. I ovdje držao 3 godine kod mene dovukao s kamionom. I 3 godine, onda smo sa labudicom odvukli 70 društava, a sa 12 društava došao. A kad je vidio gore da ima paša ovdje, ima dol bagre, ima gore vresika, ima
12 društva u trećoj godini, kad je 75 društava odvuku. Mašala, moglo se proširiti tako lijepo, ja zrak. Ja imao svoje 30 i eto, poslije njega ti kastavci i ja sad ukinuo. Pčelama se ne bavi. Viče dijete bavo da uzmemo. Pa ne znam, neko tretiraju opet ovo voće, povrće, sad znam. Sad je baš teško, pčelama, pa ne mere, ja. Tu ja mora neđe biti u šumu gore, pčele, gdje nema onaj, gdje više, ja imam tamo malina, bude tamo, tu do hrastjeva, tu iz cvate, to nečije pčele navale, a ja dođem, hodam, gledam, reko vidi, reko je, isto moje, prije navale, ja. Mašala, Boga, svega ima, je li tako? Pa ima, hvala Bogu. Imaju redovna prima. Vi koliko je Janja doje oču. Više od nje. Izvinite, ja je. Ja. Svega ima, je li tako, za svoju dušicu da je nekako sebi to fino pa ima, hvala obezbijedili, Bogu. Napravili? Moje je samo da ja trošim pare. 8 godina nisam ošao na more. Sin viče, iđi babo, neće žena. Iđi kaj nađi kako, pa iđi sa njom, pa čekaj, nije to. Ja mogu noć. Ali hoj sa mnom, kaj ja neću, kaj nisam nikad bila i neću ići. Ja sam 2,5 godišnje išao na more. Ali ona neće. I ode na panoniku, do malo budem i tako, eto. A sad sam malo ljub, mešni krenut ću sam, pa ako kako nađem, tam nađem. Ej, ja? Mujo, neće to pa šta valjati. Ću ja, pa ne, ona neće. Pa ona neće. Da iđe, ja znaš. Možda će se predomislit kad kažeš. Ja iđem, i ona viče nađi. Ja iđem 25. augusta. Tada ima ovdje da donesem i vina, i mandarina, i smokvi. Tada je, ja pun gepek ovdje da uvučem ljudi. I dijelim, i rođacima, i komšijama. Smokve neko nije nikad, znaš, ono, ja to dovlačio ozda povuče. A znači supruga kaže neće ići pa kad bi našao i drugu, ona se zainatila. Ja ona viče ja nađi. Pa je, a ja joj rekao de ti nađi, a mlađu od tebe. I evo 8 godina kad nisam našla. Rekao što nisi našla, kad ne mogu da izaberem. A nije to, nego njoj je žao da naš, da mi nađe. Ja kao vam ja ću naći kako ja odo sa njom na more. Hoće ona nešto kako treba. Pa moram među eure trošiti, pa ja. I je tako da Neka fina je to, tako što malo se ću razmisliti o tome. Molit ću opet da iđe ona, ako neću ja. Ja odu. Odu 10 dana i odu da se vratim na bučko. Noći i meni noć, ribe, pecam i kući. Ja malo za svoju dušu, jelde? Pa ja. Pa dobro, ne mogu, dosta mi je i posla. Dosta mi je ovdje, ova kruška opala sama, polomila se, bila rodila. Trebao je u rakiju, neće, ovce brala, imao s one strane istrulo. Viš, ove malin sam, kad sam radio u firmi, već oko 30 godina s one. Gdje? Pa neće niko da bere. Još uvijek, znači, firma ima, se i rađa. A neće niko, neće da bere ona. Nabrala je noć i napravila nam malo sa šećerom, ono opada tudi. Ja? Pa neće, mislim ne. Neće ove godine, pogotovo onako baš pa ne, prerodilo ona viće, sve. Ona viće, šta ću da, evo vidiš to, kod malina ima ovo, ima ono. Znači, tudi je to, samo da ubere. Ja. Evo gdje se ja zabavljam. Sikulačić, ova drva. Aha. Izražim, pripremam za zimu. E, imam gore nasječenje još i ono dvije freze, treba da vući suha u travu zarasla. I džabe što je vrućina ovako, nije pa teško, jel' se? Ne smijeta, sebi palim cikularčić i tu da režim od dosade. Evo. Sad je lakše, jel' de malo? Nema više ono ko sa sjekirom, pa imam motorki, imam dvije, tri, ali malo me oni smetaju kad režem i oni, znaš, ovo ništa. Na cikularu samo ove,
Lagano. Pa, ja. I ne treba, ako što kaže mi niko, jel, pa da sedi sam? Pa ne treba mi niko, ja se uzimam sam, samo bacam te viš na kamaru. Uglja, ozgor da vučemo. Imamo ozgore. Ovaj, kod njezinje ima uglja, saberu, ja odim da vučem sebi. Svaka čast, ma, jedni ste, Boga mi pravo. Pa ima, ima, hvala Bogu, svega ima. A mene moja zanima, ovaj, s obzirom da voliš tako te šešire, ja rekao malo prije, onako voliš to da se, imam kako tamo, kažu to, da se sređuješ, da imam im tamo preko 30 šešira, ima tamo, ovaj, morate malo vidjeti. Hoćem. Dosta sam dijelim i ja to, znači ova vrućina, pa neko kaže, eto, imali ti kako, ma imao, znaš, neko će makar neka rijet, vidi ga, je, dao mi je šešir. Hvala mu, jel, na to? Ja. Pa imam već 2-3 osobe, kada dao si mi ocu šešir, kaže, ja vidi, ja nosim, reku, neki, ovaj, pa ovaj, ja, i tako. Jel imaš još uvijek prvi šešir koji si kupio, onako, si ostavio, jel u životu što ne? Mi je neđi, na spratu, ima, on je gor neđi, jel ne bih mogao sad ga naći, ima gor 20 prvi šešir, što su. Imam još neke stvari iz Francuske, imao sam šarene košulje, kako koja supruga dođe, sve me ono šareno popali. Sve popali. Šta, nisu im se sviđale? Ja sakrio sam jedne pantole i jednu košulju, ima gore neđi šešira, 2-3, da ne mogu doći do toga. Znaš, ja volim ono, na, ali one ovaj to skloni, kaj nije ovo za tebe. A kako im nije smetalo? Kad ste se zagledali, jel da? Ja, evo ja, gdje god sam na koridu i ono, pa ne, oni bako vi malo kanzeli oči, malo padljivi, pa gledate gdje ima šta, jel tako, onda vi odmah, na, jo, šta ću ja ako vidite, ja imam neki šešir ili nešto, znači, vi to snimite, jel tako, imam neko ko ti je novinara što su me, prolazu vide, jel tako? Jeste. A to... Morajte zapaziti, jel da? Suprugi ne godi. Ona odmah bježi. Kaže, što kaj da me snima? Pa ne li to snimi? Nije si u kreditu, nije dužna, nije si nešto, jel tako? Znači, stani pod mene, jel tako? Kaj neću ja? Pa jedne prilike je ovaj, neđe ufatila kamera i vidjeli je gore. Bratić je neko je vidio i rekli joj, kaže, imaš ti sa Francuzom, kaže, oj, kaj, otkud mene, otkud, na, nešto, joj, ja gledam u nju, pa što, vi ste ovaj, naše društvo koje dajete nam savjete, vidiš, snimate razne anegdote, znači, to je, ovaj, što je to, interesantno. Ja svu noć gledam tata bradu, Boga mi, svu noć. I izvorno i korida kad ima, to znači gledam ono što meni odgovara. I dosta sam i rođaka upoznao preko vas, a i neki žena lijepio sam vidio, Boga mi. Eto vidi. Ošao sam radi jene. Korisno. Ja, ošao sam radi jene sa ženom u Zenicu da oženimo jednoga mi rođaka. I našao sam je gor. Ona kaže, ko vam je rekao? Rekao, ja sam slušao. Kaže, jesi ti da se oženješ? Rekao, nisam, ja imam u mene supruga i auto. Kaže, neću se ja udati, ona mišljela, ja došao. Onda bi se udala. Ja sam se zasmio. Rekao, jedno je, rekao, 30 godina, nešto mlađa, jedno je u kolima. Kaže, neću se ja udati. Rekao, ja sam džaba doveo onog čovjeka. Rekao, kaže, neću. I tako ošao sam u Zenicu radi. Produžim onda gore u Ilijašima, u njej bratići i gore smo. Ovaj, pili kapu i pričamo, tako smijemo se. Jel se uspio ženit rođak? Pa nije još. Hajde, ako Bog da, eto sad. Pa ja sam, molim. Ovo neko vrijeme, ja, pa da mu nađemo kapu. Pa ja sam obećao do nove godine da ću naći. I o to malo ko provodađija, odem ja i do Janje, do Bijenje, radi ti je odvedem. I dosta sam brakova napravio. Pa ne ono samo, jedno drugo samo, Boga mi, nek se voli. Ja volim nekog, jel tako? Znači, nek se druži. Da je nije za sada, ima čovjek svega, viće, ubit ću se sam sam, nemoj se ubiti. Kaj, nađi mi šta, pa naćemo ti jebem, pa ja. I Boga mi ovaj, dosta sam
možda spasio nekog da se ne ubije ili spasio ga. I ono, od depresije ako ništa, ako što kaže. Ja. Skoro sam isto čovjeka okućario i zapalio se i će palati. Znači, svaka čast, znači ja, provodađe. Pa uspije, ja, uspije se. Znaš, prođe ima suda. I vidim i svašta i ono i onda neko se žali na nešto, neko na nešto, a ja ako mogu pomoći, uvijek sam bio za to. Uvijek sam pomagao bilo učen. Samo kogod mi je došao nešto, ili pare, ili bilo šta, neko mi se žalio prije da kose ovo ovdje, ja nisam bio tu, dam pošto zašto, samo koste, berte, iboće, sve. Znači, čim mi se požali, ja komšijam se dol požali, rekao, treba mi malo da mi prodaš, da, pošto god je. Rekao, ne, da ću te džaba naspi. Bio sam s tvojim ocem dobar, s materom, naspi, parkiraj se, poširi se, dok sam ja živ, jel' tako? Pošto je meni ta, znam, sad će ne biti. Krade šta hoće. Pa dobro, ja, jesu tako, Ja. Svaka čast. Eto, Mujo, hvala vam puno na ovom razgovoru, baš smo uživali. Nema i saznali, Boga im, dosta toga. Ali eto, jedino nisam pitala koja je prva riječ koju si naučio na francuskom jeziku. Je li bilo ono hvala, merci ili je nešto drugo? Pa, prva riječ bila, ko što sam oni slušao kad oni dolaze izutra, bonjour, to je dobar dan. Znači, to sam oni naučio, to je prva mi riječ u par dana. Bonjour, pruža mi ruku, dobar dan. Ili uvečer bonsoir, znaš. To su mi prve dvije riječi koje sam naučio. Posle sam se bilježio i učio sam. Fino sam bio naučio tamo da sam za 15-16 godina dobro. Mogao se sporazumiti. Ma i sve i na sudu i svuda. Bio sam svjedok nekima tamo kad udes imaju, pa ja bio i na sudu sam bio i sve sam znao. Ja. I bome znao sam i neku Francuzicu. Aha, i njoj nešto. Jeste, ja je. Kompliment. Sa njom se ja. I rekla je kad sam pošao ovdje, Živinice, da će na Živinice bila. I taj koji je umro mi, Jaran Bego Hrvić, kad dođe, kad jedna Francuzica pošla na more, pita Dropika Mažo, Živinice, i kad je tvoju adresu. Kao ja nisam smio da kažem, kao ubit će je tvoja žena. Je mi je rekao, trebao si je poslati. Ona je rekao, doće po me da iđemo na more. Ja, eto, nije se to ostvarilo, ali rekla je, ali ja, eto, nisam. Eto, nije do mene. Je ona gdje pa si, naučila je ona gdje su Živinice. Ja sam rekao, gdje će stati na benzinsku, to bio Energo Petrov. Ja, ba, bilo je svašta kroz život. Ne bi puno o tom, ali zanimljiv život ima, svakako. Da, ima i suvenira i uspomena i svega je bilo. I ima i suvenira i priča i uspomena, ima i onog jelde što se i ne priča i ne smije. Pa dobro, ja imam. Hvala Bogu, život jelde tako. Pa ja ne te mamo sve. Najbitnije je da se proživjelo onako kako pa se, ko što kaže, htjelo. Pa dobro, ja sam dobro tam prošao. Sačuvao i zdravlje, i lahak mi posao bio i ovdje kad sam došao za volan, tako da nisam kaže, nisam nikad čio rad, volio rad, pa nisam ni mogao ja voziti kamion i vam. Na dva mjesta. Jeste, nego sam ja kad pođem u Krmu, u Vinkovce i dole u Odžak i u Loznicu, kad pođem, ja mislim samo nije kiša, ja mislim, pogazit ću šta je ono, ne mislim o kravama, o voću, o vama, ovim poslom, nego vozim, jer sam profi vozač, međunarodna dozvola bila. Ja, i što je bitnije ja, priznato, bilo. Ja, znači ja sam bio i nisam nikad imao problema, nikad, eto, jučer hoće da mi skinu, a ja sam ispričao anegdotu, ja sam bio padobranac, vidite, rekao, ja volim, mogu bi opet skakat. Ja, a reko voli motore i to kaže, dobar si. Svaka čast. Hvala vam puno. Nema čemu, hvala vama i vrata su vam otvorena uvijek.